Mi u zadnje 3 godine imamo tu kancelariju koju smo dobili na korišćenje od gradske uprave. Mi smo skoro svako večer ovde. Znači od 7-8 smo u kancelariji. Ukuplja se svako večer, dođe određen broj ljudi. Družimo se ovde, razmenimo neke iskustva, probleme. Moj zadatak je da svaki problem napismeno napišem i prosledim određenom ili gradskoj upravi na rešavanje ili nekom javnom preduzeću, u zavisnosti od domena problema. Takođe, mogu i da odem i da obavestim ili direktora ili nadležnog koja je zadužena za taj problem, da ukažem šta treba da se reši. Svakodnevno pričam s ljudima, ja kad izađem na ulicu, kažem, sretnu me u 100 metra, sretnu me 3 ili 4 čoveka, 5, da kažu svoj problem koji imaju. Moj zadatak je da svakog saslušam, normalno ne mogu ni ja svakome da pomognem, ali prosledim dalje problem na rešavanje i svi se nadamo najbolje. Takođe održavamo i sastanke Saveta mesne zajednice na određen vremenski period, donosimo planove za narednu godinu, izveštaje o prethodnoj godini i mogu reći da sam zadovoljan našim poslovanjem, što bi rekli. Takođe napomenuo bih da u zadnje 4 ili 5 godine imamo i fudbalski klub u okviru mesne zajednice. Fudbalski klub izuzetno uspešno posluje. Svake godine smo išli ligu iznad i napredovali. Ove godine fudbalski klub Senjak igra Nišku zonu, što je četvrti rang takmičenja, i u vrhu su tabele. Izuzetno uspešno rade ljudi, pohvalio bi njihov rad. Tu su svakodnevno i oni podržavaju rad mesne zajednice, mesna zajednica podržava njihov rad i na obostrano zadovoljstvo stvaramo neke nove uspehe u ovom naselju.